starina se tako govorilo, deco moja, da znate, novo vino u nove sudove, da se vino ne ukvari. Žena ti je stub svake kuće, da znaš. Evo stiže moja pomoć, vidi. Oni će da nam pomognu. Ajde ljudi, mi da malo odmorimo. Ajde da malo mi snagu prikupimo i da vidimo šta nam to lepo moja snajka spremila. Ajde, deco, ima i za vas nešto lepo da se pojede. Pa reko da ih posadim na jedanput, da se ne guraju ljudi. I bre, pa red bi bio. Snajka ti ulazi u kuću. Neću više sa lutkama da se igram i da čuvam ovce. Ajde, idi da pomogneš baki u dvorištu. Sada ovako ga pomerimo tu i evo sada krećemo sa šivanjem. Da ponovo pročitaju narodnu pripovetku Sve, ali za.